Osećaj da je januar najduži i najteži mesec u godini potiče od pojačanog trošenja krajem godine, kada građani tradicionalno žele sebi da daju oduška, pripreme bogatu prazničnu trpezu i kupe poklone za svoje najbliže. Najteže preživeti januar. To je mesec koji nije tako kratak, ali je pun nekih obaveza. Moramo da platimo razne kredite, namete i tako dalje, a želimo i da vidimo šta bi bilo lepo kupiti našim rođacima, s obzirom da je januar pun praznika, je li tako? Mislim da sad sa ovoliko godina sam napravila plan i program kako trošiti novac i mislim da je to jako važno za početak. Deca mi nisu tu, pa sam onda prištajdala malo i evo sad Božić pravim za decu i... Ali ovo jesu teški meseci, decembar i januar, činjenica je. Ja privatno radim i u januaru najmanje posla ima. Mišljenje mnogih je da će većim primanjima rešiti sve probleme. Međutim, u realnosti nije tako, ističe Dušan Uzelac sa portala Kamatica. Savet je da mi upravljamo novcem, a ne novac nama. Jedino ćemo na taj način rešiti probleme sa finansijama. Januar je dobar mesec da se napravi jedna finansijska godišnja konstrukcija, jer možemo da napravimo, ja to savjetujem stvarno, da se napravi godišnji budžet, ne u dinar precizan, ali dovoljno da znate koji vam je skuplja, koji je jeftiniji mesec. Zna se kada je slava, kada je kome rođendan, kada je registracija automobila, kada je nova godina, kada su sve te proslave koje su momenti kada se troši više, kada se ide na letovanje, zna se kada je slabiji, da kažem, finansijski mesec. I kada to sve znamo unapred, možemo malo i da isplaniramo. Stručnjaci ističu da uzimanje kredita i zaduživanje nije trajno rešenje, a može biti i pogubno ukoliko ne promenimo svoje navike.